Zdravo, ovo je čitanje za bika. Upravo smo ušli u fazu punog meseca i pošto konstelacija na nebu izgleda tako da su trenutno sunce i mesec u opoziciji, jer se sunce nalazi u vagi, a mesec u ovnu, na 180 stepeni, oni prave međusobno nekakav jak kontrast. Mesec u snažnom, ponekad i agresivnom ovnu, govori o tome da emocije mogu da budu uzavrele nepromišljene. Naravno, kad si emotivan, nisi racionalan. Međutim, pored sunca se nalazi blizu trenutno Venera, tako da astrolozi kažu da će Venera uticati na odluke, a odluke će se ovih dana najčešće ticati ljubavnog odnosa. I zato radimo o energiji Venere, energiji srčane čakre. Malahit, rozenkvarc, bakreni novčić, hrizopraz, rodokrozit, onaj što liči na slaninicu i onaj veliki je takođe hrizopraz. Dakle, to bi bila neka energija Venere. Da želimo da ona potpomogne odlukama koje će bik doneti u svom ljubavnom odnosu sledećih nekoliko dana. Neki bikovi razmišljaju vredi li da ulažem ili da krenem dalje. Evo, kao što rekao smo, should I stay, should I go? Postojala je nekakva poruka možda ili neki razgovor koji možda sa osobom u znaku bika ili škorpije koji nam izgleda privlačno. Ili jednostavno uticaj Urana je sada takav da želimo nešto novo, ali nismo reformisali staro. Odupiremo se nekim promenama, pristali smo možda na nešto manje nego što smo očekivali, neka želja nam se nije ostvarila i neki smatraju da je sada vreme da se počne nešto novo. I zaista se nalazi ponuda pred vama, mogli bi da budu u pitanju neka stabilna veza, ali ta ponuda stiže od osobe koja je pomalo stidljiva, koja nije nametljiva, koja voli da stvari nekako proučava pa i da popravi. Ta osoba je mladog duha. Možda su i ruke veoma vešte, možda ste to vi. Znači, stiže neka ponuda, da li ćete vi uputiti ili će stići vama, nemamo pojma. Mesec se pojavljuje ovde, možda baš zato što pričamo o nekoj njegovoj lunarnoj fazi u kojoj je trenutno, da ćemo u ovom periodu stići nekakva poruka, možda od osobe s koje stvari nisu završene i s kojom možda i niste razmišljali da nastavljate. Ali ovaj Uran ovde i luda meni govore o tome da kao da vam duša šapuće, ja bih nešto novo, ja bih nešto stvarno novo, nešto novo, da se zaljubim. Eto, neko možda baš to želi. I želelo bih da počnem novu, pravu pravcatu vezu. Međutim, nema ničeg da se ne raščisti ova priča koja ovde postoji. I to je energija koju niste svesni, ali koju nekako naslućujete. A Smačeva kaže, sedi, razgovaraj, raščisti. Vi se nadate da bi to nekako ili moglo da se izbegne, neki razgovor, ili ako ga bude, ne želite da bude neprijatan, pa ste se već unapred spremili, e, ja ću da budem neprijatan. Nešto će ovde da se otkrije. To će onako slučajno da se otkrije. Hajde da vidimo prvo mesec, šta je to od nas sakriveno. Ili kakva je to iluzija koja počinje nama da vlada, ili čega nismo svesni u sebi.
se možda ne nadaju da će problem biti raščišćen. Ali mislim da će biti neki razgovor. Bitan. Ajmo da vidimo šta to novo želite. Možda neko želi da neko putuje, da vidi nešto sasvim novo. Ovo mogu biti i putovanja. Naučiti nešto novo, otkriti nešto novo, ali obično je reč o početku neke velike životne avanture, nečeg novog. Idemo u nešto novo. Pa da vidimo šta je to. Neki smatraju da bi veza u kojoj se trenutno nalaze mogla da bude prilično stabilna ako se malo stvari ispeglaju. Znači, moramo da nešto promenimo. Šta bi savjet bio ovde? Savjet bi bio da se ovaj problem ili to novo što treba da se započne, mada postoji konflikt u vezi s tim, započne na jedan nekonvencionalan način. Znači, opustimo se, ne očekujemo mnogo, ali krenimo u to. Ovo bi moglo da postane nešto stabilno kao što vaša unutrašnja dete vama i šapuće. Znači, nalazimo se pred nečim novim. Ajde sad da vidimo ko je Page Pentacle i šta nam on to nudi. To može da bude koja kakva dobra ideja koja će se pred nama pojaviti. Može da označava neku odlučnu, ali tihu osobu koja je inače fokusirana na cilj i pažljiva je i oprezna. Taj neko možda ume da planira vrlo metodično, pedantno i tako i realizuje svoje ideje i dela. Ovo je neko ko promisli pre odluke. Da, ja mislim da je to vaša osoba koja takođe želi s vama da krene u nešto novo. To je ta osoba s kojom niste još uvijek završili. Ali želje vam se podudaraju. Vi želite stalnost, tradiciju, stabilnost do nekle, ali od nekle želite i jednu dozu slobode i nečeg tu možda boemskog. To baš ne liči na bika, ali nešto što nije tradicionalno. Nešto što je malo neuobičajeno. Vidimo trojku kupa naopako koja može da govori da bik trenutno vidi da su se, da ne treba preterivati ni u čemu i ako postoji neki odnos da se on trenutno zasniva na seksu. Možda neko sumnja ovde da se meša neka treća osoba. Da vidimo. Pa kao da niste još uvek u tom odnosu dovoljno duboko, jer ni sami baš ne znate šta biste. Zatim, s jedne strane, uložili ste već nešto u to, pa ne biste se baš sad povlačili, a opet odjednom pojavljuje se možda i vama neke druge mogućnosti, neki drugi izbori. Takođe, moguće da bi ovu situaciju, to što budi na sumnju u nama, zaista trebalo ispitati, jer mi smo zbunjeni, ne znamo sad. Da se mi tu dalje zalažemo ili ne, šta će se desiti, pa bit će razgovor. U tom razgovoru bit će zauzeti onakav stav kakav mora da zauzme, shodno ličnosti svojoj. Tako da nećemo da gledamo ovog kralja naopako, pogledat ćemo šta će se to ipak zgodno tu razjasniti. Pa razjasnit će se to da neko možda ne želi čvrstu vezu u ovom trenutku, ali da postoje načini da se tu nađe kompromis i da svima bude dobro. Kao pa dobro i ovo može da bude sasvim dobro. Komunikacija će ovde biti uspostavljena ponovo i bit će lepa, brza, živa. Možda će biti predlog da se nekud na kratko otputuje. Pa dobro, kao što rekao smo, Venera ovde ipak utiče na to
da ne dopustimo da naš ego, naš povređeni ego prerano reaguje. Mislim da će ovde nešto da se razjasni i da će postati svetlije i lakše. Da vidimo šta je savet. Savet je da će ovde biti nešto je trenutno možda teško ili nešto postoji što nije baš samo pesma. Da imamo ponovno povezivanje duša, reunion of souls i da treba ostati u svojoj nežnoj ženskoj energiji. Evo nam je Venera. Baš volim ovakvo čitanje. I još jedno, samo kratko obećam da će da bude kratko. Bik, sad je pun mesec, što treba da zna, treba da zna. Da postoji nekakva karmička priča u ovoj situaciji ili da vučemo na neki način što bi se reklo karmu možda nekog pretka koji je u sličnim situacijama slično delovo reagovao, naglo se povlačio i tako dalje, kao da bi trebalo na neki način tu konekciju koju imamo i koje nismo svesni otpustiti, predati tom pretku, šta je njegovo, zahvaliti se i mentalno i na svaki način duhovno otići iz te priče. Čak i kada ne znamo ko je, možemo jednostavno da pozovemo nekog koji je imao taj model ponašanja koji imamo i mi. Ova karta takođe kaže da je sad dobro okružiti se i svojom duhovnom porodicom, onima koji misle kao isto kao i mi. U pitanju je prva čakra, bazna čakra, koja kaže da je ovde poverenje vrlo važno, poverenje u to da je univerzum uvek kraj nas i da uvek imamo njegovu podršku, da nismo sami.